Dvorište osnovne škole Simeona Ranicki juče je vrilo od veselih i svečano odevenih malih maturanata i ponosnih roditelja i nastavnika. Kraj osmogodišnjeg školovanja po tradiciji obeležen je dodelom posebnih priznanja i diploma najuspešnijima u generaciji. Bavim se plivanjem i ova titula mi baš mnogo znači. Drago mi je da sam sportist. Sjećat ću se drugara iz svega. A ti žao što odlaziš? Pa malo. Bavim se košarkom, a ovo sam uglavnom zaslužio zato što sam pobeđivao kroz više puta i imao sam dosta diploma na tome. Kakav si bio u školi tokom školovanja? Bio sam vrlo dobar, blizu odlično. Kolektiv škole Simeona Ranicki ispratio je 58 maturanata, od toga 22 je bilo sa odličnim uspehom. 9 učenika ponelo je Vukovu diplomu, a za đaka generacije proglašena je Rada Simeunović iz 8.1. Srećna sam, značila mi je, trudila sam se i značila srećna sam. Jesi to očekivala? Pa, donekle da. Kada je u pitanju dalje tvoje školovanje, šta planiraš? Gimnaziju u Stare Pazove i Branko Radičević. Zbog čega si se odlučila tako? Pa nisam još uvijek sigurna šta želim kasnije čime da se bavim, pa mi je gimnazija najbolja opcija. Direktorka škole imala je samo reči hvale za odlazeću generaciju. Ovo je meni prva generacija koju ispraćam kao direktor škole, a ispratila sam dosta kao maturanata. Ono što bih rekla o ovoj generaciji jeste da su oni jako dobri drugovi, prijateljski nastrojeni i jako se ponosim njima. I maturante osnovne škole Aranicki čeka još jedan korak. Završni ispit tokom naredne nedelje, a potom i upis u željenu srednju školu.